Poštovani gledalci, dobrodošli u prvo izdanje emisije Više od otkosa za mesec maj. To jest, sutra je Đurđev dan, svi koji slavite, srećna vam slava. Nadam se svi oni koji su završili setvu da će lepo za ovu slavu da proslave i da malo se raspolože onako kako to dolikuje svim onima koji slave, a i oni koji idu u goste. Za ovu emisiju pripremili smo mnoštvo priloga, video zapisa sa terena, a to sve poučnih. Tako da ćete moći mnogo toga da vidite, da naučite, da primenite na svojim njivama, a bilo je dosta i grešaka tokom setve, da li kukuruza, da li šećerne repe. Ima onih uzornih, ali ima i onih koji moraju da presejavaju šećernu repu, ali o tome ćemo malo kasnije. Sa mnom je u studiju kolega Stefanović, umoran je dosta, da. Ali kad Cveta organizuje nešto i oca mora da bude umoran. Da, dobar dan svim gledalcima. Pa evo, Slaviša, ceo dan sam danas bio na terenu u većini slučajeva, nego sam ceo dan maltene bio sunce na Čeneju. Jeste, na Čeneju smo bili. Cveta Morgaški, naš prijatelj, je napravio drugu manifestaciju, priredba Čenej u maju. Kako je bilo, majke? Pa bilo je odlično. Ja nisam mogao da stignem, pa zato nisam. Da, zato, ali ti tu da prineseš. Da, bilo je odlično. Mi smo zabeležili dosta materijala i to ćemo u sljedećoj emisiji prezentovati našoj publici. Ono što je meni jako drago, a to je da su se tamo našli ljudi iz Subotice, iz Novog Sada, iz Bačkog Petrovca. Dakle, tamo su svi pobedili, a Cveta Morgaški u njegovom stilu zadovoljan, srećan što je ovo sve prošlo u najboljem redu. Položio je taj ispit sa najvišom ocenom i ja evo koristim priliku da vam da se u ime emisije Više od otkosa zahvalim. Mi smo tamo kuvali taj ovčiji paprikaš i zauzeli smo peto ili šesto mjesto. Važno je učestvovati. Peto i šesto mjesto, važno je učestvovati, ali zaista taj prostor na kojem smo mi bili predstavlja nešto lepo i ja se nadam da će... Slikom će naši gledalci to vidjeti u sljedećoj emisiji. Za sam početak ja bih samo da kažemo našim svim onim korisnicima ovih kesa koje vidimo. Mnogi sad vidimo po putevima da ima onaj najlon kesa i ono svega. Međutim, poštovani pekari, poštovani trgovci, apotekari, svi oni koji misle da evo sad u susret onom što treba ekologiji da krećemo, moramo koristiti ipak ove natron kese od papira koje su tako fino urađene, tako perfektno urađene, a nešto više i oco, jer čini mi se da smeš, ili kako se zove već? Da, Econor se zove firma. Ja ću pročitati da jedan kratak tekst. On kaže ovako, kompanija Econor DOO se bavi proizvodnjom, distribucijom i prodajom ekološki ispravne papirne ambalaže za primjenu u farmaciji, apoteke, zatim prehrambenoj industriji, prodavnicama zdrave hrane, piljarnicama, fast food, restoranima, marketima, pekarskoj industriji, kozmetici, parfimeriji, prodavnicama higijenske opreme za domaćinstvo i drugo. Malo prodajama u navedenim oblastima nude se vreće, vrećice, kese i ostale ambalaže od ekološkog materijala, kao što su reciklirani natron, natur, papir, kao i sve ostale vrste papira, već prema konkretnom zahtevu kupca. Jedan od naših osnovnih postulata, kažu u Econortu, je orijentisanost ka ekologiji, zaštiti prirode i čovekove okoline. Misija kompanije Econort je da permanentno snabdeva tržište savremenim rešenjima za pakovanje i u skladu sa stalno rastućim pozitivnim trendovima u ekološkoj svesti, da pomogne krajnjim korisnicima, potrošačima, da daju svoj aktivan doprinos očuvanju sredine u kojoj živimo, nagradi svoje ulagače i utiče na podizanje opšteg nivoa svesti kada je ekologija. Ja mislim da ima i broj telefona, ja mislim da ima, evo to je taj broj telefona, svi gde treba da se obratite, da nabavite ovo joca što je pročitao, mislim da je mnogo Mislim, ovdje je broj telefona 024546020, a ovdje je kod mene u ovoj knjižici 547020. Da, pa dobro, možda ima i tamo još jedan, ali Kesić u ostalom, kad takav osmeh ima jedan Kesić, onda možete misliti Econort i iskoristite priliku, pozovite ih, siguran sam da će vam izaći u susret. Ovdje lepo kaže, uzvratimo osmeh prirodi, to je to. A gde ćete bolji osmeh od ovog, umjesto onih najlon kesa i svega onog kada koristimo pored puteva i svuda gdje imamo. Za sam početak to je, Joco, dr. Lazar Kovačev, vrhunski stručnjak iz oblasti šećerne repe, ovo što smo zajedno snimili, ti si obavio razgovor, nešto što treba svi proizvođači repe da oslušnu sada ovu priču, čini mi se.
Dakle, ovo je možda samo finale te jedne dobre priče koju mi radimo sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad i zapravo svi oni koji su vezani uz ovaj naš sistem u poljoprivredi, oni ne prave tu vrstu grešaka kao što su napravili neki koji su radili šećernu repu. Dakle, ova priča koju smo mi zabeležili, ona pokazuje sve prednosti Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, dakle ljudi koji ga čine, i te komunikacije sa poljoprivrednim proizvođačima. Jer naši gledalci će videti sada iz ovog priloga da su se držali, recimo, saveta dr. Lazara Kovačeva, koji je veliki stručnjak za šećernu repu, oni bi sigurno prošli daleko bolje nego što su prošli ovako. No, ovo je još jedan nauk za sve koji nas gledaju, da se ne prave mnogo pametni, već da kad god nešto nije u redu, da se jave na pravu adresu, a Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad to jeste. Prava adresa za Srbiju čitavu. Znači, to je prvi videozapis. Siguran sam, mnogo toga ćete videti i veliki, dobar savjet za sve proizvođače šećerne repe dr. Kovačević će dati. A samo da dodam da će tu u tom delu videozapis biće i izveštaj sa produktne berze. Dobit ćete cene koje su bile da kada se berza zatvarala, to je u petak 4. maja. Pa da pogledamo ove dva videozapisa, pa se vraćamo ponovo da još nekoliko videozapisa prokomentarišemo. Dragi gledalci, prilog koji smo emitovali u našoj prošloj emisiji, a koji se tiče stanja šećerne repe, tačnije njenog presejavanja, je izazvao velike reakcije poljoprivrednih proizvođača. Zvali su nas njih 10-15, tražili su adekvatne odgovore na ono što treba sada da rade. I svi su, dakle, lošu situaciju podveli, dakle, pod mraz. Kažu, mraz je najkrivlji što je došlo do presevanja šećerne repe. Mi smo, naravno, došli do doktora Lazara Kovačeva. Doktore, pozdravljam vas, dobar dan. Dobar dan. I evo da čujemo od vas iz prve ruke. Da li je mraz taj koji je uzrokovao sve nedaće kad je u pitanju šećerna repa? Pa kao prvo, hteo bih da pozdravim sve poljoprivredne proizvođače. Normalno, specijalan pozdrav dugujem proizvođačima šećerne repe. I eto tako da kažem da je eto ove godine posejano negde oko 50.000 hektara i do sada je presejano negde oko 4.000 hektara. To je negde 7-8%. Prema tome, mraz koji je bio između 9. i 10. aprila uzrokovao je određene štete, ali ne onakve štete što su mislili poljoprivredni proizvođači i ono što se posle tog 10. na terenu događalo. Znači, pojedine površine je stvarno trebalo presejati upravo zbog izmrzavanja, naročito na severu Bačke i u jednom delu Srema. Na severu Bačke je temperatura zemljišta, to je temperatura vazduha na 5 cm iznad zemljišta, minus 9 bila. Šećerna repa može bez ikakvih problema da podnese minus 5, minus 6, ako je u fazi prvog para, eventualno drugog para listova. U fazi koteledona minus 9 zasigurno ne može da podnese. Ista je situacija bila i u jednom delu Srema. Ali mnogo više je bilo i drugih problema kod šećerne repe, a to je, kao prvo, neadekvatna agrotehnika. Sejana je šećerna repa i na onim površinama gde se šećerna repa ne bi trebalo sejati. Drugo, neadekvatna predsetvena priprema. Treće, unošenje insekticida u redove pored setve šećerne repe, a u stvari bilo je iznad semena. Tako da je i to uzrokovalo određene štete, a pored svega ovoga bilo je u pojedinim reonima i nešto pokorice. Prema tome, sve ovo je uzrokovalo da se ove godine preseje ovih 7-8% površina pod šećernom repom, što uopšte nije mnogo. Svake godine se iz razno raznih razloga preseje 4-5%, da li je to repina pipa, da li je to pokorica ili nešto drugo, greška u primjeni herbicida, ali znači ovih 7-8% ne bi trebalo da nas plaši za buduću proizvodnju šećerne repe. Šta je tu bio najveći problem kod naših ljudi? Šta je to što oni bi trebali da znaju, a ne znaju? Znači, ovde je na ovoj parceli urađena dve split aplikacije sa betanalima. Sa betanalom nema veze koji je, ali
imali smo u zadnjih desetak, možda i 15 dana, vrlo visoke temperature. Znači, temperature koje su već u 8 sati ujutru prelazile 20 stepeni. Prema tome, svi poljoprivredni proizvođači koji su radili sa nekim punim dozama ili sa pola doze betanala, verovatno su manje ili više oštetili list šećerne repe. Znači, ovde je išla svega trećina doze sa betanalom, početo je tretiranje negde oko pola sedam uveče i završeno tek negde oko osam, pola devet, upravo iz razloga toga što visoka temperatura može vrlo depresivno i vrlo agresivno da deluje, znači betanal može vrlo agresivno da deluje na šećernu repu i upravo se ta agresivnost evo ovako ispoljava. Dakle, posle našeg priloga, doktore, koji smo emitovali u prošloj emisiji, mnogo gledalaca se javilo. Oni ne znaju šta se dešava kad se na korenu stvorila jedna vrsta crnila i uplašeni su. Neki su to, kao gospodin Bojanić, i presejali 50 hektara šećerne repe. Šta je posredi? Negde je i bilo opravdano presejati šećernu repu, a mnoge površine koje su presejane nisu morale da budu presejane. Znači, u svojoj biologiji šećerna repa regeneriše, to je stvara zadebljali koren iz centralnog cilindra. Znači, tamo i gde je bilo određenog zatamnjenja, određenih šteta od niskih temperatura, trebalo je preseći koren i da se vidi da li je u centru korena belo ili je skroz potamnilo, pocrnilo. Ako je skroz potamnilo, skroz pocrnilo, imali smo i takvih, kod mene je došlo bar 50 uzoraka različitih. Bilo je tamo gde sam sugerisao da se preseje šećerna repa, jer je morala da se preseje šećerna repa, a takođe je bilo takvih uzoraka gde nije trebalo, iako su poljoprivredni proizvođači hteli da preseju šećernu repu, neki poljoprivredni proizvođači su me poslušali i sada šećerna repa izgleda upravo ovako kako ovde izgleda. Jeste videli, dragi gledalci, sada ove kadrove? Videli ste. Dakle, ovo je ta priča na koju stalno upozoravam godinama. Ne jednom, 100, 1000 puta smo upozoravali. Nemojte raditi na svoju ruku. Koristite savete stručnjaka. Da ih nemamo, pa ni po jada. Nego ih imamo, tu su kod nas, u Komšiluku. Evo, kao što smo mi sada došli do doktora Lazara Kovačeva sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. Videli smo onu tablu tamo, gde je to rađeno pod budnim okom onih koji drže to u malom prstu. A pogledajte sada šta je ovde. Trči, trči, pa repa na velikom prostoru i nema šećerne repe. Slaviša, malo baci kameru tamo da ljudi vide. Spusti je dole, da vide da na jednom velikom parčetu zemlje nema apsolutno šećerne repe i ovo je, dakle, tipičan primer, dakle, neznanja ili već ne znam kako to da nazovem. Malo sam i ljut, malo sam i nervozan, jer ovo da je trebalo da rodi, da bude jako puno šećerne repe. Neće biti samo iz jednog jedinog razloga. Prepametni smo, hoćemo da sve znamo, hoćemo da radimo na svoju ruku i onda to izgleda ovako. Evo, dragi gledalci, ovo je naša tuga. Dakle, ovo je jedan veliki problem, pogledajte. Nigde šećerne repe, a posejana šećerna repa. Kamera kad napravi jedan malo širi vidokrug, takođe dolazi do jedne iste slike o kojoj smo pričali na ovom prostoru ovde na kojem se nalazimo. Nećemo iz poštovanja prema ljudima da odamo gde smo bili, ali definitivno kad želimo da radimo na svoju ruku, onda se to dešava ovako kao što se dešava. Ovde je pred setveni usev bio kukuruz i mislim da je ovo bila, doktore, i direktna setva, je li tako, doktore moji? Da, ovde je bila i direktna setva, kao što vidimo, i bila je veoma plitka setva. Na svega 1 cm. Da li je moguće? Jeste, evo ovde vidimo gde je pileta, evo je tačno pileta, ne znam da li ima 1 cm. Prema tome, biljka je u momentu kada je položena, to je seme u momentu kada je položeno, imalo nešto malo vlage. Počeli su procesi klijanja, osušilo se taj 1 cm i prestalo. Pojedine biljke su se osušile, a ostale biljke su veoma iznurene. Nešto je i niklo. Šta će se desiti? Te biljke koje tako izađu, treba sa njima raditi kao sa malim bebama. I to one koje nisu na vreme rođene. Prema tome, nikako ne ići
čak ni sa trećinom doze herbicida koji je namenjen za šećernu repu, nego čak sa mnogo manjim dozama ako treba, a treba takve površine da se spase. Sa ovom šećernom repom mislim da tu ne može ništa se dogoditi. Ona mora da bude presadna. Šta to, doktore, sada govori i koja je zapravo poruka odavde, sa ovog mesta, ljudima koji proizvode šećernu repu? Znači, kod pravih poljoprivrednih proizvođača, tradicionalnih poljoprivrednih proizvođača koji proizvode šećernu repu, tamo ne sme da bude nikakvih, da tako kažem, ni malih čak propusta. Jer uvek sam pričao da je šećerna repa najzahtevnija gajena biljka. Jako mnogo zahteva. I svaki propust se veoma drastično odrazi kako na prinos, tako i na tehnološki kvalitet. Prema tome, ovde je bilo nekoliko različitih propusta. Prema tome, ovde ne može da bude ni dobar prinos, ni dobar tehnološki kvalitet. A da je, recimo, bila dobra komunikacija između firme i Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, da je to sejano, doktore, pod vašim nadzorom, kako bi to izgledalo? Nešto ste vi sad u pitanju ovde. Govori se o struci, govorimo o ljudima koji drže do slova nauke. Kako bi to izgledalo? Ovako ne bi. Ovako zasigurno ne bi, jer svi ozbiljni poljoprivredni proizvođači ovako repu još nisam imao, maltene, na ovako velikim površinama da sretnem. Tako da ozbiljni poljoprivredni proizvođači ne dozvoljavaju sebi da u vetar bacaju veliku količinu para koje su uložili u ovu. A ovde je bačeno? Ovde je mnogo toga bačeno. Da. Evo, dragi gledalci, stigli smo do kraja ove priče. Priče koja je imala dva kraja. Dakle, videli smo onu prvu priču, šećernu repu, koja je rađena pod budnim okom doktora Lazara Kovačeva i njegovih saradnika. I videli smo, dakle, ovu priču i ove slike ljudi koji su olako ušli u posao i koji su mislili da će to uraditi na jedan pravi način, a ono ispalo je da od posla ništa nije bilo, niti će biti. Otišlo je mnogo para, dakle, poruka je vrlo jasna. Moramo koristiti nauku, moramo koristiti naše stručnjake sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, moramo se njima okrenuti, jer da se ne ponovi kao što se ponovilo ovde na ovom imanju, ponavljam još jednom, neću reći kojem, ali neko će zaista ovde kad vidi ovo sve reći da li je moguće da se baci stotine hiljada evra tek tako ovako kroz prozor, ja bih rekao, i na kraju specijalno za emisiju Više od otkosa, Jovan Brat i Stefanović. Domaći specijalitet zvani spojanje radnih i neradnih dana i te kako se osetio na obimu prometa roba preko produktne berze u Novom Sadu. U uslovima ovakvih vanrednih okolnosti preko novosadske produktne berze realizovan je promet od svega 242 tone robe, čija je vrednost iznosila 7 miliona 057 560 dinara. To su vrednosti koje su približno 10 puta manje od upoređujućih podataka iz prethodne nedelje. Diskontinuitet u trgovanju kao posledica neradnih prazničnih dana bio je osnovni razlog sporog otvaranja tržišta kukuruza. Dugo su ponuda sa jedne i tražnje sa druge strane pronalazile ravnotežnu tržišnu cenu. Kada je realizovan prvi kupoprodajni ugovor po ceni od 19,60 dinara za kilogram bez PDV-a, i kupci i prodavci su hrabrije nastupili na tržištu, pri čemu su ipak oni ponuđači koji su bili istrajni na svojim višim cenama bolje prošli. Naime, cena je sa prosečnih 19,60 dinara za kilogram završila na samom kraju nedelje na nivou od 19,80 dinara za kilogram. Prosečna cena trgovanja iznosila 21,29 dinara za kilogram, odnosno 19,72 dinara za kilogram bez PDV-a i za 2,17% je veća od prosečne cene iz prethodne nedelje. S obzirom na već pomenuto kretanje cena u toku samog nedeljnog perioda, i ovaj procentualni rast se u potpunosti može prihvatiti kao realna slika tržišnih tendencija na ovom tržištu.
Na tržištu pšenice ne dešava se ništa što bi dalo povoda za iole ozbiljnije analize. Cena je stabilna, a promet je minimalni. Državna intervencija koja se upravo završava prodajom posljednjih preostalih količina od ukupno predviđenih 50.000 tona, očigledno je dala svoj rezultat koji se upravo ogleda u prilično uspavanom komercijalnom tržištu i izrazito stabilnoj ceni. Inače, jedini kupoprodajni ugovor koji je protekle nedelje zaključen preko produktne berze realizovan je po ceni od 23,33 dinara za kilogram, odnosno 21,60 dinara za kilogram bez PDV-a, a to je za zanemarljivih 0,47% veća cena od prosječne cene u prethodnoj nedelji. Sojina sačma sa 44% proteina dostigla je rekordnu cenu od 51,33 dinara za kilogram, odnosno 43,50 dinara za kilogram bez PDV-a. Pojavljivanje ove robe iz korpusa takozvanog soja kompleksa dosledno odražava ne samo kontinuitet trgovanja ovim robama preko berze, već i cenovni rast koji iz nedelje u nedelju ruši svoje apsolutne istorijske rekorde. Posle kratkotrajnog prošlonedeljnog pada, Prodekst je ponovo u porastu. Rast cene kukuruza i sojine sačme osnovni su razlozi što je berzanski indeks na dan 4. maja 2012. godine iznosio 22,90 indeksnih poena ili za 1,67 indeksnih poena više nego posljednjih dana trgovanja u prethodnoj nedelji, kaže se u saopštenju sa produktne berze iz Novog Sada. Da, videli ste ovo. Ove dve priče i oco su priče za sebe. Prva je videli su gledaoci o čemu se radi. Doktor Kovačev je to perfektno objasnio da, da rade poljoprivrednici kada je šećerna repa u pitanju. Eto, i Bojanić u onoj emisiji kada si ti radio isto je, on je ipak presejao repu. Posle ovog priloga sada će se mnogi jediti. Dobro će se jediti jer nisu konsultovali doktora Lazara Kovačeva. Ko zna, možda ne bi ni trebali da presejavaju, da presejaju šećernu repu. Ali ponavljam još jednom, ovo je, ja bih rekao, jedna dobra pouka iz emisije Više od otkosa da ovakve situacije moraju da se drugačije rešavaju, a ne na svoju ruku. Tako da smo bili vrlo jasni. Savet stručnjaka je uvek dobro došao. Tu su naši stručnjaci. Da. Sad dve priče dolaze nam iz jedna iz Suseka, ti si radio, a druga isto zajedno smo odradili gospodin Voja Ristić iz Erdevika. Čovek koji ima 500 junadi, čovek koji se od 1994. godine bavi tovom junadi, zna, u malom prstu drži taj posao, međutim, nešto se isprečilo. Pa ja mislim da svaka nova vlada koja se sada formira tako posle izbora će morati dobro da otvori oči i da krene u susret ljudima kao što je Voja Ristić. Razlog je vrlo jednostavan i vrlo prost. Nama se traži izvoz junećeg mesa na hiljade tona, a mi ne možemo da dobacimo ni pola od toga. Ne možemo da dobacimo iz, upravo iz ovog razloga, iz ove priče koju ćete videti. Dakle, ljudi koji se bave uzgojom junadi nisu cenjeni. Oni su negde na marginama nebitni. Uostalom, kad Šidska opština može čoveku koji drži 450 bikova u turnusu... Sad, trenutno, sada, ali radi da, po hiljadu. I hiljadu komada. Kad njemu da državnu zemlju u Jameni, koja je 80 km daleko od Erdevika, onda zapravo svaki komentar je tu izlišan. A što se tiče Suseka, ovog drugog priloga, to je primjer, dakle, da u stočarstvu može da se urade jako puno, jako puno, da je dobro kad se isplanira priča, jer Susek je valjda jedno od rijetkih sela u kome ima više grla stoke nego stanovnika. Imaju 1005 stanovnika, a imaju 1200 grla stoke. Kamo sreće da je u svakom selu tako. Pa, možda ja se nadam da će biti. Možda ćemo i mi u Palucima krenuti kao što su Susečani radili. Pogledajmo ove dve priče. Ja da dodam još jedan prilog Savet stručnjaka ili preporuka iz kompanije Syngenta će biti, a to će biti povod i priče. Znači, pogledat ćemo ova tri videozapisa, a potom, poštovani gledalci, siguran sam da ćete moći. Mnogi pitaju zašto je pšenica niska, zašto ima bolesti, zašto ovo, zašto ono. Ali o tom potom, ovdje u studiju će biti profesor dr. Miroslav Malešević i dr. Radivoje Jevtić. Iskoristite priliku da im postavite pitanja za ono što vas interesuje kada je pšenica u pitanju. Kad bi svi bili kao Susečani, stočarska proizvodnja u Srbiji bi cvetala. Kažem ovo, imajući pritom na umu saznanje do kojeg sam došao na 7. izložbi stoke, da Susek danas broji 1005 stanovnika, ali i 1200 grla stoke. Zaista impresivan podatak na kojem se mogu izvoditi razne analize, postavljati i pitanja kako to Susečani mogu, a drugi ne mogu. Kad i drugi imaju i prirodne resurse, pašnjake pre svega, kvalitetnu zemlju, dobru osnovu za razvoj ove grane poljoprivrede.
Možda je tajna u kodu ovih ljudi, u kodu koji je teško otkriti i koji zahteva ozbiljnu analizu, ali i pozicioniranje suseka u širim razmerama kako bi svest o potrebi ovakvog uzgoja stoke daleko brže doprala i do drugih sredina. U stvari, ova slika deluje opredeljujuće i kao takva traži maksimalnu posvećenost svih u Srbiji da je podrže, da onima koji rade daleko više i pomognu, jer količina rada i stvarno stanje na terenu mora da bude glavni kriterijum svake nove vlade u projektovanju razvoja poljoprivrede, a ne kao što je bilo do sada da se to čini po nekim drugim kriterijumima o kojima sada ne bi. Dakle, može se kad se hoće, no treba voleti i daleko više raditi. Ovo ponavljam i već sam dosadan, ali šta ću? Od toga zavisi nam budućnost u ovoj zemlji. Treba raditi ovako kako to rade vredni domaćini iz suseka koji su sa svojim prijateljima iz drugih mesta nas vratili u neko lepše vreme kad je stočarstvo bilo uzdanica srpske poljoprivrede. A evo šta su rekli ljudi sa kojima smo razgovarali. Zovem se Zoran Kačanski, dolazim ispod toga, rasa ovaca Winterberg. Držimo jedno 7-8 godina kako smo ispali iz firme, firmu nam prodali i onda smo morali nešto da radimo i tako da. Ovce su nam ovako jedan od prioriteta. Kakva su vaša iskustva? Pa iskustva su solidna, dobra. Neke godine bude lošije, neke bolje, ali uglavnom je dobro. Povisavam čopor i imam sve više. Pa trebalo bi da se zna neki kontinuitet u tim subvencijama u svemu, da se jasan cilj, znači da država donese nešto na duži rok, ne znam, svaku godinu da se menja nešto. Svako, kako koji ministar dođe, tako se menjaju neke odredbe i to. Ni ne čudi onda što Susečani imaju mnogo sadržaja koji druga sela nemaju i o kojima ćemo čuti. Aktivnosti te vrste na sređivanju sela i obezbeđivanju svih neophodnih uslova za mladi naraštaj traju godinama. Pa tako ovde mogu da se pohvale sa sportskom halom, ambulantom, igralištem, sa još mnogo toga. A u osnovi toga razvoja je ova slika. Slika kojoj se daje maksimalna podrška i saveta mesne zajednice, koja je za stočare i Suseka obezbedila i odlične kreditne aranžmane u pogledu nabavljanja kvalitetnih junica. Susek je jedno od mesta u Srbiji, mogu odgovorno da kažem, po broju stanovnika ima najviše zastupljeno grla stoke. To je preko grla stoke po jednom stanovniku. Znači, Susek ima svega 1500 stanovnika, a 1200 komada grla krupne stoke. Plus ovce, plus što imamo svinja i krmača i prasica. Mi smo upravo ovih dana potpisali sa našim proizvođačima ugovore, predsednik opštine, i ja koji su konkurisali za kupovinu steonih umatičenih junica u Bavarskoj, 60 komada, ima iz Luga par komada, Banoštora, Čerevića i veći deo u Suseku, Suseku je oko 50 komada. Ljudi su preko poštanske štedionice digli kredit, mlekara je garant, vraćaju mleko, opština subvencioniše sa 30.000 grlo, država sa 25. Znači, mi ćemo do godine na izložbi imati bar polovinu tih junica na ovoj izložbi, što je meni posebno drago. Zaista bila je ovo prava priredba i zaslužila je visoku ocenu. Ozbiljno nam je signalizirala Susek i Susečane da njihova iskustva koristimo daleko više u promociji stočarske proizvodnje na našim prostorima. Poruka iz Suseka je vrlo jasna. Stočarstvo ima šansu pod uslovom da se definiše strategija, da država da prednost ovim ljudima, jer oni su je apsolutno zaslužili. Vojar Istić je jedan od onih među prvima koji je počeo da se bavi tovom junadi u državi Srbiji. Tadašnjoj Jugoslaviji, možemo reći. Vojo, sa tvog aspekta i sa aspekta one 94. kada si počinjao i sada 2012. godine, evo gde se nalazimo u ovoj farmi, šta se promenilo? Pa vidite, promenilo se mnogo. U toj 94. smo mi ipak bili poljoprivrednici, imali smo pratile su nas banke, bili su, kako se to izvale, ono stručno, nisu subvencionisani, nego primarna emisija. Da, i to je bilo 50% bilo toga, to je bilo ipak dosta povoljno za nas i to su bili krediti na 3 do 5 godina. Međutim, danas ne možemo, mi danas banke, znate koje su, banke nisu naše, mi kad se, koja proizvodnja može da izdrži 12 do 15% na kursnoj razlike na deviznom kursu.
Da li je samo to što vam smeta u ovoj proizvodnji ili ima još nečeg? Pa vidite, ima velike stvari. Pošto ja nemam toliko svoje zemlje, koliko je moj kapacitet je za 500 junadi, čak u letnim periodu može da bude negde do 800. Ja sam imao 819 najviše. I sada je šesta godina kad je država donela ovo naša zakon da mi stočari imamo prioritet za, da bi dobili tu zemlju u prioritetu, da ne idemo na licitaciju, da nam pomogne. To je faktički bila stvar da nam pomogne. Međutim, kod nas se dešava druga stvar u našoj opštini, odnosno, da li opštini, kod komisije. Za mene je pod broj jedan prvo komisija koja vrši raspodelu. Ona nas kažnjava. Mene lično primjer kažnjava. Ja sam sada u ovoj i prošloj... Na koji način vas kažnjava? Pa kažnjava me ovako. U prošloj sam raspodeli od 181 hektar me pripadao. Dobio sam di počinje naša opština u Staroj Binguli, 43 hektara neke vinograde, po 207 evra. U Erdeviku sam dobio 90 i nešto, u Bačincima 15 i 22 u Jameni. Da bi sada u ovome mi uzeli to što sam imao ovde, jer ja imam stanjak, vi ćete sada u ovome, ja đubrim tu zemlju. Kad sam rekao, pa ostavite mi bar tu zemlju koju sam radio, jer sam je nađubrio, i to je velika. Kaže, ko te tera da đubri? Pa neću ja stanjak nositi da bacam na smeće. Sad sam u ovoj raspodeli dobio 80 hektara u Jameni. Pa kakva vam je tu računica? Nikak, kakav. Zato sam ih dobio da je otkazan. Zato su mi dali. Zato su mi dali da je ne bi uzal. I dobio sam 21 hektar u Gibartu. Šta se dešava u ovoj stočarskoj proizvodnji u državi Srbiji? Pa, forsiramo stočarstvo, ali kompletno sad druga priča neka se... Pazite, sve lokalna samouprava. Primer, ministar Petrović, kad je došao za ministra, rekao je da je kod nas, što jeste, stočarstvo zastupljeno 30% negdje u proizvodnji, da se mora pod hitno dići na 60%. Međutim, to jeste, i on to ponavlja stalno. Međutim, mi kad dođemo do zida ovde, do opštine, mi dalje ne možemo. Ali u praksi nije tako? Nije tako. Zašto? Pa ne znam. Mislim da je u pitanju je ta lokalna samouprava, prepušteni smo par ljudi da odlučuje. To par ljudi odlučuje. Dok se ne razreši dilema, da. Voja bavi se po ovom proizvodnjom ili ne? Pa vidite, pogledajte, da ima mjesta dosta ovde, ja ću se još baviti. Ja, vidite sami, da godine imam dosta, ali ja sam to gradio. Ja nisam ništa kupio. Ja sam to sve sagradio. To je na mojoj očevini sagradio. I zdravlje me služi, i zato što me služi i volim. Ja 50 godina sam u ovom poslu. Ja sam pre toga, dok nisam bio privatnik, radio za firmu jednu iz Slovenije 24 godine. Znači, ja sam danas od 50 godina u tom poslu, ja taj posao volim. I ne bi nikako odustao od njega. Ali ovako, ako nastavi, nema teoretske šanse. Jer, pazite, meni treba, silosi ovde, meni treba za silažu oko 600 tona, koje bi ja trebao silažu da vučem iz zemlje. Ja moram praviti prodore. Ja mogu jednu godinu, ali ne mogu sa ovih 20 hektara ništa uraditi u Erdeviku. Ali Vojo, da. Ja mislim da ovi koji su sada na vlasti, oni govore, pa najlakše Voja Ristić neka zatvori tu farmu. Pa slušajte, ja mogu je zatvoriti, neka bude spomenik, neko ostane spomenik u Erdeviku, neće biti prva. Jer mi smo u Erdeviku zatvorili sve. Ja moram da vam kažem da je Erdevik pre negdje 60-ih godina kaže da je bio negdje preko 7000 stanovnika. Danas je na popisu 2700 stanovnika. Još da vam nešto kažem. Sva slovačka deca koji dođu su otišli u Slovačku da rade. Evo sad idu i srpska deca, ta mladež, jer nema posla, nema kuda, moraju se obraziti. Još tačku neko. Da stavimo. Da. Ako Voja ovo zatvori, zatvara i Srbija srpsko stočarstvo, sigurno se ovo. Pa zatvara. Još nešto da vam kažem. Da ova farma je napravljena 94. godine, pogledajte kako izgleda, kao da je pravljena pre godinu dana. Farma koja je imala 96. izvozni broj, ima sve potrebno, koja je jedina u Šidskoj opštini, to ima privatna, ima zadruga Kukovec. Kad sam ja dobio broj, nije imala u Sremu ni jedna, ja sam jedini. A ne možda iskoristimo 7000 tona koje imamo da izvezemo? Pa ne možemo, imali smo 9900.
imali smo 9.900. Kad smo imali 9.900, mi smo imali oko 1.200 tona. I negde smo došli na 2.000 i nešto. Kako mi ne možemo da se pomeramo, tako nama Evropska unija smanjuje. I ona nam je skinula sa 9.900 na negde smo 7.500. I kad jednog dana će neko sigurno krenuti tu proizvodnju, da li ću ja raditi, ja imam godina dosta pitanja, ali ko bude radio, imaćemo proizvodnju, a nećemo moći, ali će da oni kažete, nemate pet ovih godina, pet drugih, 15-20 godina niste kazali da stignete, evo vam sada je 2000 tona. Vojo, 2012. i ovo će biti zabeleženo u našim kamerama, ali ovo što vi radite, svaka vam čast, ali nadam se da će država imati razumevanja da vas podrži u svemu. Hvala vam lepo. Hvala vam lepo. Sve najbolje. Hvala. Bavim se ratarstvom i povrtarstvom. Želim da kažem da sam ove godine postigao izuzetne rezultate u ratarstvu u proizvodnji pšenice. Imao sam površine 40 jutara i postigao sam rezultate 4,7 tona po jutru prosek, odnosno 8,2 tone po hektaru. Mogu reći da sve sam to dobio zaslužujući dobroj agrotehnici, a što se dobre agrotehnike tiče, moram reći da je to jedan od glavnih faktora tretiranje pšenice sa fungicidima. Od fungicida sam koristio Amistar Extra, koji izuzetno poboljšava i povećava kvalitet i prinos pšenice, daje taj zeleni green efekat kod pšenice i produžava vek pšenice, a samim tim dolazi do boljeg nalivanja zrna i do boljeg postizanja što boljih prinosa. Mogu reći da Amistar Extra koristim već 2 godine. Prošle godine sam isto imao izuzetne rezultate, znači znatno manje nego ove godine, ali moram naglasiti da sigurno tonu više po hektaru na onim površinama gde sam koristio Amistar Extra. Ove godine to se moglo isto pokazati, znači ko nije tretirao pšenicu sa drugim fungicidima, znači da je bilo izuzetno velikih zaostataka u prinosu. Zadnjih par godina redovno tretiramo pšenicu od bolesti. Ove godine prvi put smo radili sa Amistarom. Amistar je po meni odličan preparat iz više stvari, zato što cenovno se uklapa nama proizvođačima u odnosu na konkurenciju, a i u što sam siguran da i prinos povećava i sigurno odrađuje svoj deo i svoju namenu posla. Znači, do godine isto na svim svojim površinama zasijani pod pšenicom će sigurno biti tretiran Amistarom. Već smo to sada ukalkulisali u sledećoj godini. Da, videli ste sve ove priče, a ovo je bio i uvodni jedan, tako da kažem, uvodna jedna priča za priču koja sledi. Stručnjaci sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo su u studiju, profesor dr. Miroslav Malešević, dobrodošli profesore. Hvala lepo. Dr. Radivoj Jeftić, dobroveče, dobrodošli profesore. Snašao da rečem. Poštovani gledalci, pšenica u pitanju, čim ova dva stručnjaka gostuju, znači tema je pšenica. Iskoristite priliku, ako imate pitanja da postavite, a siguran sam da vam treba i da zapišete, siguran sam, po neke savete koji će vam dobro doći u nastavku ove priče, jer siguran sam da pšenica treba nešto da se sa njom uradi i šta na vašim poljima treba uraditi, a o tome će ovi stručnjaci govoriti. Profesor Maleševiću, non stop se na poljima. Onako, boji ovo što imate kao da ste bili na primorju, ali bili ste na Panonskoj ravnici. Tako je. To je najbitnije. Na Panonskom moru. Kakva je situacija sa pšenicom? Pa, gledajte, nije baš sjajna, ali bolja je, da, znatno bolja slika nego recimo pre mjesec dana kada smo prvi put išli, kada su nas ljudi pozivali i kada smo gledali zaista vrlo čudne neke pojave na pšenicama. I međutim, sada je situacija znatno bolja. Iako, naravno, mi smo svjesni toga da je to možda samo zamaskirano, možda zamaskiran problem, jer kiše koje su ipak donale jedno veliko osveženje i... Jesu li dobro došle? Kako da ne, pa i mobilisale hraniva koja su našla u zemljištu i oni proizvođači koji su kasnije prihranjivali, tek je sad došlo do izražaja i nije u potpunosti, a aktiviralo se i azot iza soje, znači ono što je ostalo onim kržicama, tako da je sada situacija mnogo bolja. Međutim, definitivno je činjenica da oni koji, prvi proizvođači koji su
koji drže kontinuitet u tehnologiji gajanja i koji se drže svih onih preporuka koje struka i nauka nalažu, da oni znatno bolje imaju useve sada u odnosu na ove druge koji nisu uspevali da to sve prate. Tako da mnogima danas treba pomoć, a mi ne možemo u stvari da im pomognemo jer je propušteno je pre toga jako puno. Da li jedna propuštena agrotehnička mera može nadoknaditi drugu? Pa ne, negde nešto može. Da se korektivno nešto uradi, ali nešto... Samo korektivno. I mi sada pokušavamo upravo da tim dodatnim merama nege, kao što je zaštita efikasna, kao što je prihrana preko lista, da pokušamo da očuvamo to što ima od potencijala i da iskoristimo na najbolji mogući način. Znači, to je još jedino ostalo. Malo više ćemo o potencijalu. Doktor Jevtiću, zaštita. Neki su, već ja sam ih gledao, krećemo sad, izrasla je pšenica, dajmo da tretiramo, bolesti se pojavili, nisu se pojavili. Vi ste jedini pozvani sad u ovom trenutku da date komentar i da date savjet na tu temu. Pre svega moramo da se vratimo upravo na ova stanja koja su bila pre ovih kiša i pre aktivacije tog azota. Znači, svi problemi na tim biljkama koji se manifestovali bili su upravo zbog toga što biljka nije mogla da usvaja azot. I mi smo to normalno, obilazeći terene, obišli smo, da kažem, celu Srbiju i rekli ljudima da će dolaskom normalno važnijih perioda doći do aktivacije azota i do porasta pšenice i da će te probleme koje imaju na listovima u vidu žućenja, propadanja, vrlo brzo prevazići. Ono što smo također rekli još zimu, smo znali da je bio snežni pokrivač i rekli smo da će posle otapanja snežnog pokrivača na pojedinim delovima parcele ili ne samo na pšenici, nego i na drugim usevima biti propadanja biljaka od snežne prouzrokovača, snežne plesne, znači Fusarium nivale. I to meni je žao što nismo mogli slike da prebacimo, žao i meni što nije, da vide gledaoci o čemu se radi. Ja bi sasvim drugačija slika mogla da se ispriča. Ali ovako će steći jer vi ste stručnjak vrhunskog formata pa ćete im preneti ono što može da se... To propadanje biljaka, znači u oazama, na onim mestima gde se zadržavao duže snežni pokrivač, to je jasno, znači to su ljudi iz poljoprivrednih stručnih službi kojima se oni obratili i definisali. Ono što je također značajno za kasniji period je bila pojava sužavanja lista celog, znači beljenje, izbeljivanje pege u obliku nekih znači belih, nepravilnih da kažem površina. Tako da to je isto nešto što smo već videli 2002. 2003. godine kad smo imali masovno propadanje usled niskih temperatura. Tako da sve ono što je došlo kao upit o tom problemu, mi smo i rekli da se mnogo ne nerviraju, da to nije nikakav patogen, da će to biti prevaziđeno stanje. I sad samo da završim rečenicu, faktički ti listovi se više i ne vide ili taj deo koji je izbeleo na vrhu je već propao, pretvorio se u jednu končanu nit i on više ne postoji. Jesu li pogrešili ljudi koji su tretirali već od neke bolesti? Da li su uopšte pojavili bolesti na pšenici? Ajmo prvo ječam. Ječmovi su sad najaktuelniji, oni su i klasali u jednom. Video sam dosta dobrih ječmova sada kad sam išao za Subotice. Da, laički rečeno, oni nisu pogrešili. Međutim, ako stručno posmatramo, oni su mogli da uštede, znači da ne tretiraju. Zbog toga što su, ukoliko posmatramo, znači i zaštitu životne sredine i primjenu integralnih mera zaštite, tako dalje, nisu trebali jednostavno zbog toga, što je poznato, znači da bi došlo do pojave određenog patogena, da moraju postojati ona tri uslova, znači taj patogen, osetljiv domaćin i normalno povoljni vremenski uslovi. Ovde nije bio ispunjen samo, znači možda taj jedan faktor, a to je prisustvo patogena. Faktički svi usevi koje smo gledali su bili prilično zdravi, znači nikakvih promjena nije bilo, niti reproduktivnih organa na tim donjim listovima, a već znači po tim određenim modelima, recimo kod septorije, već se može tačno znati u odnosu na biljku, znači na kom se listu nalazi inokulum, kakav će biti dalje razvoj i koji je u stvari stepen rizika od napada tog patogena. Vi to stručno pratite, svaki razvoj toga i onda obaveštavate, normalna stvar, kao stručne službe koje prate to i koje znaju svoj posao. Pa da, stručne službe, i mislim da tu oni će sigurno mnogo aktivnije uključiti, pošto je počeo da funkcioniše sistem pokrajinske izveštajne prognozne službe koji se već sad širi na celu teritoriju Srbije i normalno da su ljudi koji su zaduženi za to i angažovani mogu dati isto prave
informacije. Doktore Maleševiću, neke slike doktor Jevtić je doneo, pa ćete nam prokomentarisati. Ali interesuje me sad, je li ovaj poraz pšenicu u ovoj sad 5. 6. maj Đurđevdan, je li to zadovoljavajući poraz pšenice u ovom trenutku? Pa sigurno nije, jer čitav niz tih nepovoljnih vremenskih uslova još od jeseni i kasnog nicanja, suše tokom marta meseca i te neefikasnog delovanja azota i naravno sad visoki temperatura tokom aprila meseca, znači prouzrokovale su da pšenica ubrza svoj nerast nego razviće i da preskoči neke faze, skrati bokorenje i naravno skrati i vlatanje. Tako da mi sad već imamo pšenicu koja je veoma niska, a klas je u svakom trenutku treba da se pojavi, već se pojavljuje. Na pojedinim parcelama klas, video sam neku pojavu da je bilo. I prema tome ona će ostati niska u porastu, što samo po sebi nije hendikep za pšenicu. Već je problem to što nema dovoljno lisne mase, znači koja može sada u narednom periodu, tom kritičnom periodu formiranja i nalivanja zrna, da odigra svoju glavnu ulogu. Zato jeste poenta u održavanju zdravlja biljaka, a s druge strane, pošto azot nije dovoljno efikasno, znači delovao zbog suše, prihrana preko liste ostaje kao jedina mogućnost da dodatnom ishranom sada u ovim fazama do kraja nalivanja zrna, da se može pomoći da to zrno bude teže i da bude bolje naliveno, a samim tim da direktno možemo da utičemo na prinos putem znači povećanja mase zrna, odnosno težine zrna po klasu. Znači, to je jedina varijanta. Znači, pšenice su generalno niske, kao i ječmovi, zbog toga što su klimatski uslovi bili tako nepovoljni. Doktor Jevtiću, dok budu slike, evo slike imamo zapravo neke, ajde da. Već kad su sad tu slike, o čemu se radi, eto pa da ispričamo onako. Mi smo išli, da. Jer su bili veliki, su bili, da kažemo, pozivi, veliki broj poziva, ljudi koji su žalili, prihranili su, pšenica je žutela, nije reagovala jer nije imalo šta da aktivira taj azot. Nije bilo vage. I mi smo išli koristit ću jedan brzi test za analizu biljaka, difenilamin koji je poznat je u stručnim službama. Dakle, išli smo i konstatovali da biljke pate zbog nedostatka azota. Na ovim slikama se vidi intenzitet plave boje, znači označava snabdevenost biljaka azotom. Čekaj, jel to nisu i dovoljno prihranili, hoćete reći? Jesu, ali azot je ostao tu gde jeste, ostao je na popitu ušini. Jer nije bilo vlage da se aktivira tako. I biljke su i pored toga žutele. Ljudi su mislili, mi smo prihranili, a ništa se ne događa. Tako da i onda smo mi išli i konstatovali te razlike i tu i tamo znači, preporučivali ponovo da se izvrši folijarno prihranjivanje. Jer kad biljke već dođu u fazu, ovo su sada te iste biljke kako izgledaju u polju. Znači, tu sad možda se i ne vidi baš najbolje, ali vide sigurno, pošto nije znači, onda, da. Da je mineralna ishrana u ovoj godini sušnoj je veoma važna. Znači, svi oni koji su jesenas propustili da unesu nešto u reje ili u obliku nekog azota, znači u obliku đubriva, su napravili grešku. Jer je, vi ste u zemljištu ko nije pre setve znači, ono što pre setve nije dao tu osnovnu dozu i azota. Znači, ljudi su se koncentrisali na MAP ili DAP, koji ima fosfora i kalijuma, ali nema dovoljno azota i nisu to učinili dovoljno. I naravno, pojavio se problem. Na našim mobilima se to lako vidi. Tamo gde smo jesenas unosili 50, 100 ili 150 kg azota, smo jasno mogli da uočimo razlike, bez obzira na prolesni tretman, odnosno na tretman prihranjivanja. Prema tome, znači, ovo je samo jedna potvrda naše tehnologije proizvodnje, da u jesen mora biti obezbeđeno negde oko 40-50% ukupnih potreba biljaka u azotu. Da. To je, eto se sad, evo, to se vidi sada kako izgleda na ovoj biljci koja je optimalno obezbeđena. U desnom uglu šta je ono? U desnom, to je intenzivna plava boja, znači koja pokazuje da su biljke imaju dovoljno raspolaganje azota. To se vidi naravno i po boji njihovih listova, jer kod azota simptomi su takvi, kod nedostatka, da žute prvo stariji listovi, a ovdje se vidi da je kompletna listna masa, znači intenzivno zelene boje
I to je ono što bi mi želi da imamo u proleći na svakoj parceli. Je li treba čovjek da se plaši za svoju njivu sad ovako što je imao? Ne, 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 sigurno to je, on je uradio sve. Znači da sve. Otklonimo strah ljudi, on, pošto je kiša pala, došlo je Azot se aktivirao i doktor Jevčić što je rekao, da, sad je već dobila... Se neće, da, ništa se neće desiti. Suvišak azota je nemoguće sad u ovom trenutku da napravi neki loš efekat. Poleganja neće biti sigurno, ali može da bude, eventualno ako bi se pojavila možda neka prouzrokovač bolesti, da malo podstaknemo tu. Međutim, mi dalje mislimo da prihrana preko lista može sada direktno doprineti tamo kod onih proizvođača koji nemaju ovakvu boju na svojim njivama, doprineti da zrno bude bolje nagriveno. Jer onaj azot koji će biljka primiti preko lista će direktno ugraditi u klas, odnosno u zrno. Vraćamo se sad na to kod bolesti, doktor Jevtiću. Na što obratiti pažnju sad u narednom periodu? Pre svega da dovršim priču, slobodno zato što nas je veliki broj proizvođača zvao i bio u dilemi da li da tretiram, evo ja sad tretiram protiv korova, pa da li da dodajem fungicid i tako dalje. To sam isto... mi smo svim tim proizvođačima preporučivali da oni dodaju pola doze, odnosno pola količine određenog fungicida, koji im je ekonomski najisplatljiviji. Znači nismo... Niste im preporučili, ali on koji nađe. Da ne bi vršili reklamu normalno nijednog proizvođača. Svako ima svoje tržište. I svako ima normalno svoju ekonomsku logiku. Tako da smo mi rekli da ne bi bilo loše da stave pola količine određenog fungicida, da bi time jednostavno postakli, znači taj odbrambeni mehanizam biljke, ukoliko dođe do određenih infekcija, da onda biljke budu spremne da mogu da reaguju. A i ukoliko je došlo do određenih infekcija, znači koje se ne vide, pošto je parazit u latentnoj miceli, da može doći eventualno znači do njegovog zaustavljanja i stopiranja znači tih jačeg napada. Tako da mislim da su veliki broj proizvođača i to i uradio. Znači nije sporno ono što ste im preporučili sa tretiranje protiv korova i malo da se doda, malo, pa, da, što je moglo toga, da se meša, tako da kažem. Baš tako, upravo zbog toga da bi ove jednostavno znači otklonili sumnju i s druge strane da bi biljka u kasnijem periodu mogla da faktički izgleda što zdravija dočeka ukoliko dođe do napada određenih patogena. Ali ono što je sad jako značajno, znači sada je otprilike koliko smo gledali na terenu ta faza kad je došlo dolazi do faze znači vlatanja i vrlo brzo će znači uslediti i faze klasanja. Ono što je značajno i što je filozofija zaštite uopšte pšenice i strnih žita je da sačuva znači zastavičar i ta donja dva lista ispod zastavičara, to nosi negde oko 80% prinosa. I zbog toga je to 80%, zato što zastavičar sam nosi negde oko 42-43%, a svaki ovaj drugi list negde oko 20% i nešto, i svaki dole ispod liste znači oko 10%. Znači toliko je bitno to da se zaštiti. Tako da je to veoma bitno i zato smatramo da će sada tretmani koje treba uraditi u ovom periodu, a to obično uvek pada nekako oko vremena održavanja sajma u drugoj dekadi maja. Posle Đurđevdana što bih rekla. I to bi, znači, jako će biti značajno uraditi taj tretman. Normalno, ukoliko budu postojali uslovi za pojavu, recimo, fuzarijuma, koji i predstavlja možda najveći problem, znači, u tom slučaju trebalo bi uraditi te hemijske mere zaštite. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Đorđe iz Srbobrana. Pozdravljamo Đorđe u Srbobranu. Šta radi Đorđe? Pozdrav vama i gostima. Hvala. Jedno pitanje poslije. Izvolite. Da li će pomoći što god ovaj kad se fuzarijum sad bude prskao prehranom preko lista? Aha. Hvala što nas gledate. Da li će pomoći tretman preko lista ukoliko prska fuzarijum? I za profesora Maleševića i za vas. I za mene. Zato što jednostavno, znači, kod određenih ljudi došlo je do zabluda. Znači, i nas su zvali također određeni stručnjaci da pitaju da li sada ako oni pomešaju fungicid, znači i prihranu preko lista, da njima je rečeno da može doći do nekih problema. Ja tu mogu samo da kažem da do problema obično iz iskustva koje imamo da dolazi zbog toga što eventualno se ne poštuje redosled mešanja. Znači uvek treba da ide određena količina znači vode, zatim mineralno đubrivo i na kraju se dodaje fungicid. Ukoliko dođe znači do nekih poremećaja u tom redosledu mešanja, može doći eventualno do nekih problema taloženja, zgušnjavanja i tako dalje, i to su ti problemi koji mogu da se jave.
Inače ne vidimo ništa sporno. Znači, kod redosleda mešanja obavezno da obrate pažnju tu, znači. Da, vrlo bitno je znači da se prvo dodaje mineralno đubrivo, odnosno za prihranu ili ureja, što smo mi pričali, da. Ili ureju, što kaže profesor Malešić. Je bitna, upravo ste pričali sad što doktor Jevčić kaže, pričali ste o toj folijarnoj prihrani. Jesam i preporučujem ureju zato što sa njom imam najviše iskustva i ona je najbezbednija i najefikasnija što se tiče tih đubriva za tu kasnu primjenu. Dakle, kod nje je problem što ona rastvaranjem hladi taj rastvor vode i ona se mora dan pre tretiranja rastvoriti, pa tek onda primijeniti narednog dana, jer taj može da izazove negativan efekat hladna voda, hladan rastvor, taj koji se koristi. I to na to treba posebno obratiti pažnju. Znači, šta je vaša preporuka? Efikasna su i ova đubrija koja su specijalno namijenjena za tu namjenu preko lista, ali mislim da je urea isto, mislim, vrlo prihvatljiva i po ceni i po efikasnosti, apsolutno mislim da zaslužuje pažnju. Jedino treba, dakle, preporuka je da možete sigurno dati 25 kg ureje po hektaru bez straha da će izazvati negativne posljedice, čak i ako biljke izgledaju sad u ovom trenutku dobro snabdevene azotom i nemaju nikakvih simptoma žućenja ili bilo čega. Znači, ako već ulazite u zaštitu od prevenciju, znači od bolesti, onda sigurno treba dodati 20 kg ureje, 20 do 25 po hektaru uz 200 litara vode. To će poboljšati status, znači, azota u samoj biljci, a drugo, malo će produžiti vegetaciju, jer azot deluje inače, prouzrokuje formiranje nekih fitohormona koje produžavaju malo vegetaciju, koji će dobro doći da se produži malo taj period. Do kad je rok da se tretirati? Pa mislim da što se tiče bolesti, to će reći... Ne, bolesti prosto, da, to ćemo pitati, ali... Ali to je taj rok, znači cvetanje, nalivanje zrna, mislim, onda, formiranje zrna, to je kraj, jer poslije toga više verovatno neće biti, daleko je manji su efekti. I tako da mislim da, dakle da samo tretiranje preko lista bez upotrebe fungicida, mislim da onda možda to ne treba raditi u kasnim fazama. U kasnim fazama. Doktor Jevčiću, vodili ste računa koliko smo gubili netretiranjem? Jer ja u onim godinama početnim 2000-te do nekih godina slabije smo radili u odnosu sa 2012. čini mi se. Tek se u povoj onako počelo. Tretiralo se i tada, ali u manjim količinama, jer nije isplativo bilo što. Kad je cena pšenice ovolika, zašto bi ja tretirao sa da dodatne troškove daje? Tako sam bar od poljoprivrednih proizvođača čuo. Da, mi svake godine, ali to smo već i rekli u jednoj od vaših emisija, da već, znači, zadnjih 25 godina radimo takvu vrstu ogleda i da... Da vi radite, da, ali... Da je u svakom slučaju povećanje prinosa uvijek tu negdje, znači, od 10 do 17, recimo, procenata, možda u nekim tim ekstremnim slučajima kad imamo visok, znači, intenzitet zaraze. Međutim, ono što je značajno, ukoliko ne postoji visok intenzitet zaraze određenim patogenom, onda u tom slučaju možda se može ići sa manjom količinom fungicida. Znači, ne mora da ide puna doza, može da ide pola doze, tri četvrtine doze, a znači, normalno tu se uključuje i otpornost same sorte. Normalno da mi znamo za svaku. Za vašu sortu sve znate, normalna stvar, da. I radimo na toj problematici. Znamo, znači, njihov stepen otpornosti i sa sigurnošću, ukoliko, znači, pogledamo takav use, možemo kažemo da li ga treba ili ne treba tretirati. Fenofaze u kojima se to radi, to je poznato, znači, iz literature. I obično propusti koji se dešavaju mogu da budu samo zbog toga što se možda u tom periodu kad je potrebno izvršiti tretiranje, a to je, znači, zna se početak cvetanja, recimo može da se okiš, pa ljudi jednostavno ne mogu da uđu na parcelu da urade tretiranje. E, u tom slučaju je bolje da ne rade tretiranje, zato što tretiranje u kasnijim fazama podstiče, znači, patogena da on u stvari stvara toksine i onda se dešava kontraefekat. Tako da u tom slučaju, znači, ako se promaši ta optimalna fenofaza, onda u tom slučaju bolje ne tretirati nego tretirati. Kako da sačuvamo zdrav klas da nam bude? Pa zdrav klas, normalno da ne samo ova emisija, nego, znači, i ljudi koji su na terenu iz poljoprivrednih stručnih službi će u svakom slučaju dati određenu preporuku u sistemu ove prognozno-izveštajne službe, jer postoje modeli koji se bave
time da li treba ili ne treba tretirati i moment kada se to vrši. Rekli smo da je to znači fenofaza početka cvetanja i to je vrlo lako odrediti. Znači, profesor Malešević zna da se klasanje... Mislim da je kod nas problem što u tim određivanju fenofaza postoji velika zabuna oko toga šta je vlatanje, a šta je klasanje. I da mnogi, znači, vlatanje poistovećuju sa klasanjem. Znači, klasanje je vrlo prosto, logično, je li tako, kad profesor Malešić 75% klasova se potpuno pojavi, vidi, diferencirano je. Znači, to je klasanje. I onda neće pogrešiti ukoliko, znači, imaju neku nedoumicu. Posle te faze faktički treba dođe do cvetanja između 3 i 4, zavisno od temperatura dana. Znači, neće pogrešiti kad vide da je 75% klasova već vidljivo izbilo, da sačekaju, znači, dva, tri dana i da urade tretmane. Da se sve pojavi, svi klasovi pojave, znači, počne faza cvetanja i znači tada neće sigurno pogrešiti. Halo! Dobar dan! Dobar dan! Poštovanje, pozdrav svima i za gospodina Maleševića da postavim jedno pitanje. Sad smo danas išli negde po terenu i... Kako je situacija na terenu? Na terenu, baš smo nešto imali i gledali NS40. Kako je? Pošto i ja imam na svojim njivama. Pa mogu vam reći da smo nešto nezahvalni. Da nešto nije dobro. Što? Ne znam, u velikoj količini da je negdje do 30 cm, a već pušta vlat i nemamo nikako. Negdje je do 40 pušta vlat, ali sad su bili negdje na jedno 15 hektara. Svuda je isto. Ima veštačkog džubeta 180 kg, 3x16. Sad smo 180 kg u reje bacili, ali jako je loše. Kad gledamo sa druge strane, neke druge sorte, velika je razlika. S kojim sortama, na primjer? Slobodno recite. Nisam sad sa komšijama tu, ne znam tačno koje su, ali ovo što imamo i komšija tu ima NS40S, to nam jako nešto loše. A gde se nalazite? U opštini Žablje, u ovom terenu. Dobro, ostavite podatke u režiji pa dobit će oni pa će doći da vide sigurno. Mislim ne tražimo da sada da vide, nikakvog tog nema. Pa nas zanima da vidimo. Nas zanima da vidimo, da. Ostavite telefon u režiji pa ćemo mi nazvati, znači da vide na licu mesta. Odavde iz studija ne možemo ništa da prokomentarisat ćemo sigurno, ali moramo doći da vidimo kako izgleda to. Pa nema problema, može sve se uradi, samo kaže vam da je to veliko, da sad ima negdje da je 25 cm i retko kao da je pola uginula ili šta je, znamo, nikako da se... Šta je predusev bio, pitajmo? Predusev bila soja. Soja? Da. Dobro, ostavite nam podatke u režiji, molim vas. Čime tretira soja? Da, dobro. Ajde. Pa dobro, spremni smo da odemo u Žabalj, to je blizu, pa onda možemo to pogledati, ali generalno soja imala dosta problema ove godine, baš iz tih razloga što je soja veliki potrošač i azota, što je veliki potrošač i vode. Iza soje su, i ljudi misle da ona ostavlja iza sebe dosta azota, međutim, ove godine se baš desilo da je pšenica najgladnija, ako smem tako da kažem, iza soje. I uglavnom, svi su problemi bili vezani za soje. Soja se inače tretira herbicidima koji su efikasni, ali koji mogu nekad biti, ostaviti malo posljedica u sušnim godinama i na pšenicu. Tako da bi sve to trebalo možda sagledati i vidjeti zašto je pšenica niska. Ne, pšenica jeste niska. Pa generalno, na početku ste rekli da je generalno tako. Sorta NS40S, znači koja je naša... Kod mene je fenomeno, vidjet ćete, ja ću snimiti. Koja je naša inače najprinosnija sorta. Dakle, traži optimalnu, pre svega optimalnu setvu, rok setve, a to je negdje tamo do polovine oktobra, do 20. oktobra. I naravno da onda... Ne može nikako ona ostati niska, niža od ostalih sorata. Tako da ne treba da brine proizvođača to. Vole bi da vidimo izgled kako izgleda, da li se može na to pomoći. Znači, veći je problem ono što sam rekao, da intervencija čvrstim đubrivima u momentima kada nema vlage, nema kiše, nema padavina, je uzaludna. I to je to možda propuštena prilika. Da je ta urea koja je data u toj količini, da je upotrebljena tokom prihrane preko lista, ona bi dala svoj doprinos da se biljke i bolje izbokore i naravno da imaju
veći, bolji i jači razvijenih habitus. Ali ako sve, ako sve da slobodno kažem, dodajte, možda, sam, ovo pošto da, privodimo kraj razgovor, pa ćemo da... Nas dvojica i svi ostali mi u institutu smo veoma zainteresovani i pratimo naše sorte u proizvodnji. Pratimo mi naravno i druge, jer stalo nam je do proizvođača i do tih veza, ali mislim da je možda prilika ova godina koja je tako specifična da povratimo malo tu saradnju između instituta, znači vlasnika, autora sorti i samih proizvođača i da na vreme se konsultujemo ako da predupredimo neki problem. Znači ta veza između struke i nauke i prakse možda je malo zapostavljena bila. Tako da bi možda sad bila prilika i ovu godinu ćemo iskoristiti da ponovo promovišemo tu vezu, a mi se naravno kao institut nudimo da budemo uvek na raspolaganju proizvođačima, ali na vreme. Znači, pre setve, kod izbora sorte, izbora agrotehnike, pa kasnije sve što treba da pratimo tu proizvodnju i da pomognemo. Šta je poruka dr. Jeftiću? I ovako sad kad slušamo nije sporno, znači sve, on je ostavio, poljoprivredni proizvođač. Da, poruka je pre svega da nas, kad su ljudi zvali ili iz Sombora, ili iz Kikinde, ili iz neke druge poljoprivredne stručne službe, da mi nismo problem posmatrali generalno da li se radi o novosadskoj sorti. Nije bitno. Patogeni, strno žito je strno žito. Strno žito, on je strno žito, tako da u tom slučaju smo i davali takav vid saveta u odnosu na ono što mi znamo i što zastupamo kao stručnjaci problematike kojom se bavimo. Ono na čega treba obratiti pažnju da parcele na kojima je primećeno takozvano to sužavanje i beljenje liske, da može doći do toga da eventualno klas ne bude potpuno dovršen. Znači da će možda faliti vršni deo zbog uticaja tih niskih temperatura. I mi smo to imali, kažem, 2002. 2003. i to smo pratili da dolazi do znači slabije ozrnjenosti i da obično vrh klasa ostane štur. Pa da ih to, znači, poljoprivrednike ne iznenadi na onim parcelama gde su imali promene u vidu tih beljenja, sužavanja, liske i tako dalje. Kako žetvu, ako ovako sad sa ovog aspekta možemo pogledati prosjene kratko onako da... Pa evo, ostalo je... Nećemo biti prognozeri, neki da, dobri, da, ali eto čisto da, onako da, vaše... I sam razmišljam o tome, naravno. Jer najmanje pšenice imamo posejano. I da, to je poseban problem, što nema dovoljno. Pa će se ovaj plodosmenata... Problem je u tome što sad već imamo poznati broj klasova. Ostaje da se vidi, broj klasića u klasu je približno normalan, kako shodno sortama, ali ostaje naravno da se vidi kakva će biti oplodnja. Cvetanje i oplodnja će uslediti sada u narednih 7 do 10 dana i onda ćemo imati jednu najveću enigmu, a to je nalivanje, formiranje nalivanje zrna, odnosno... Da li će biti majske kiše? Jest. I da li će naravno biti majskih kiša i treba će naravno i kasnije kiša. I naravno, više će trebati svežih dana, znači sunčanih, ali svežih, onda bi moglo da bude zrno dobro formirano. Znači, ako pšenica formira 25 do 30 zrna u klasu i sa 500 klasova po kvadratnom metru, dakle manje nego što proizvođači očekuju, mi se možemo nadati prinosima od 5 tona. Ali naravno, uslove za to sad ima puno barijera da se to ostavi. Ne može svaka godina da bude kao prošla godina. Na tome, puno će sad zavisiti od ovog finiša, da kažemo, vegetacijenog perioda. Oni koji su, kažem, dobro sve uradili i počeši od odabira sortimenta i opet mogu da se nadaju. Jedan problem ostaje, jedan veoma težak problem, a to je nedostatak vlage u dubljim slojima zemljišta, koje ove kiše koje su do sad pale nisu mogle da nadomeste i koji može biti otežavajući okolnost za kasniji period nalivanja zrna. Tako da ja sam uvek sam bio optimista, ali oprezni, znači i nisam i ne volim kad neko unapred... Neki znači, pozitivni optimizam da, uvek treba svakako, postojati. Ali trebamo uraditi, još imamo puno stvari da uradimo. Počev od prevencije ovde u zaštiti, od mogućnosti prihrane preko lista, kao mogućnosti da ipak iskoristimo taj potencijal koji biljka nosi. Sutra je Đurđevdan, pa ćemo da čestitamo slavu, eto, da neki iskoriste ljudi i da budu ono. Hvala što ste bili gosti. Čestitamo svim koji slave. Da. Hvala, profesore. Da. Hvala, hvala vama na pozivu. Dr. Radivoje Jeftić i profesor dr. Miroslav Malešević iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo bili, a mi nastavljamo dalje, pogledat ćemo EPP blok, pa ćemo nastaviti dalje video priloga, pa se vraćamo u studiju.